Pančeva, Đurićić u jednom momentu je vrisnula, mnogi su se zabrinuli šta je, onda su shvatili da zapravo je razlog bio jako dobar i jako lijep. Anđela Đurićić dobila je nove stvari, a njen brisak bio je od sreće i naravno velikog veselja. Ja se tresem, mnogo sam uzbuđena, presrećna sam, vrištala je Anđela dok je bila sva srećna. Top su ti haljine, jesi li vidjela? A imaš ovdje i čarape. Ma jaknicu neku, govorio Juroš koji se našao tu u tom momentu za Anđelu. Ma sve je zaista preslatko, razmišljala sam šta ću, nemam deblje stvari, govorila je Anđela koja je dobila stvari, a njen brisak bio je i u vidu sreće. Inače, Anđela u ovoj sezoni, ako su mnogi komentarisali da neće ploviti u nijukakav odnos, sve se čini da će ući u odnos o gasuzem, a da će onda možda ući Zvezdan Slavnić da začini čorbu, što bi se žargonski reklo. Anđela ovoga puta dobila je stvari, bila je jako presrećna zbog toga, vrištala je na sav glas i bila je jako uzbuđena zbog stvari koje je dobila, a tu svoju sreću podijelila je sa Uroš Stanićem, s obzirom da je on bio tu oko nje da vidi šta se i dešava. Da li će Anđela Đurićić ući u odnos sa Gastozem i da li će to značiti potencijalni ulazak Zvezdana Slavnića? I to ćemo naravno sve da propratimo. Za sada oni flertuju, muvaju se, Gastoz je tu, udovoljavaju svemu kao neki princ, ona kao neka princeza. Da li će tako biti tokom čitave njihove veze, ukoliko oni uplove u vezu, to ćemo naravno sve da propratimo i naravno, da li će ući Zvezdan Zvekislav.